Mi smo razgovarali na tu temu pre par dana, obzirom da ima jedna deonica na kraju ulice Tihomira Đorđevića, koja je obrasla sa strane, koja je u lošem stanju, obzirom da je usečen onaj put. Ono što mogu da kažem je da ćemo mi u narednih par dana, u zavisnosti od vremenskih uslova, kaže u narednih par dana, u saradnji sa komunalcem očistiti taj prostor levo i desno od rastinja i da ćemo pokušati da sredimo tu saobraćajnicu u smislu da nivelišemo one rupe koje ima na tom putu, a o tom potom ćemo videti da li postoji mogućnosti nasipanja struvenim asfaltom. Ali kažem, ono što je sada dogovoreno je seča rastinja i uređenja tog puta koji je neuslovan za saobraćaj u ovom trenutku.